Katarina Živković prevarila Baneta. Šalu na stranu, romanca koju su započeli tokom reality show programa Farma i dalje traje, ali je Kaća dozvolila sebi jedan kratak izlet u naručju drugog. Tako da je sa mladim kolegom Radetom Davidovićem snimila pesmu Slaži me još jednom, a za svoj duet snimili su i spot. Mi smo naravno prisustvovali snimanju spota i imat ćete priliku da vidite kako je bilo na snimanju, a pesma je u pop fazonu, što je nešto totalno drugačije što je Kaća do sada radila. Pogledajte kako se snaši. Pevačicu Katarinu Živković navikli smo poslednjih godinu dana da viđemo sa njenim dečkom Banetom, ali ovoga puta situacija je malo drugačija. Naime, Kaća se grlila sa drugim muškarcem, ali samo u spotu za koji je zaslužna modna agencija Kristal. I naravno, ekipa emisije City vam prenosi detalje sa snimanja spota i premijeru istog. Pesmu sam pisao ja, muziku radio Marko Drežnjak, produkcija je Srđanova, Srđan Mobilik je radio aranžman i produkciju. Jako sam ponosni na ovu pesmu i jako sam ponosni na to kako je ispalo sve. Evo. Kad sam čula prvi put pesmu kad mi je Rado pustio, ja sam zaista bila jako iznenađena pozitivno i dopala mi se. Jel si ti birao Kaću ili kako? Kaću ja se privatno družimo i došli smo na ideju da snimimo tu pop baladicu. Na neki način sam i ja izradila želju da to nas dvoje odradimo, jer će nam se verovati, stvarno smo se potrudili da to izgleda ovako kako izgleda. Mislim da je pun pogodak Katarina za ovu pesmu. Mogu ti reći da sam ponosna i na njega i na sebe. Spot je kao neki mini film. Pa jest, da radili smo da bude na nekom tom fazonu. Hajde slaži